Super je, ništa, nemoj nazad ideš. Ovo je baš visoko. A? Baš je visoko. Diću, hvataj senku. Ena, tamo, vidiš je na ogradi. O, pa nemoj prežda ti s njim, gde ćeš? Sad pada, sad je kraj. Eto, možda malo slabi vetar. Sad možda trčiš. To. Ništa, puštaj ga sad, alo, pa nemoj, gde ćeš sad? Ne.